I Marin smo ovdje. Kupili ćemo za klan čest. Da. I šta sad? Malo četvranje. Znači, njemu čitali da možemo ga dobro. Da. Zato On je dobio bec iz klase challenge-a. Kako klasi challenge iz dobro challenge? Isto smo drugo pakove. Mi ćemo imati to četvrnu, ali ne sad, imat ćemo super magical, imat ćemo 2 clan chesta, imat ćemo 2 crown chesta, imat ćemo 4 free chesta, imat ćemo 4 golden chesta, imat ćemo i još neke 3 chesta. Ne znam koja. Da. Možete imati, ja ne. Da. I sad ćemo ići skupati. Ja šaljem. Možeš. Poslao. Uđite u klan Imars 28. Da. I bilo nas 24. I možda ćemo, ako hoćeš ti, možda idemo draft ako hoćeš. Ne, hoćemo, vjerojatno da hoćemo. 15 sati. 15 dana. Što meni još nije ne otvorilo. Što li stavlja? Ništa. Inferno Tower, Flash Pirate, ja sam da ti govorim bere samo. Nije riješio stvar. Što se kako meni sad počeo bogovat Clashu, ali ne znam šta mi. Jao, sad mi uđe. Sad gledaj ovo. Rekao što će brzo. Gdje je Peka? Gdje je Peka? Peka sam kod Towera, neću mi biti. Mene je tak sad tu pogled što hoda. Pa Inferno Tower. Da, znam. Tako ga ne. Nemam poruka mi došla fakt. Ja neću moći snimati još čega. Ja ću, troll. Pa ne ti na Peku se lokat. Ne Peka na Peku. Zep je moj. Haha, šam se. Ha. I meni sad bogo ovo klešlo. Nije mu koji kako zato što... Zato što naša brsa ne zna raditi. Ha, šam se. Oni su nama skinuli više. Malo, puno više. Ja sam spreman za to. Imaš... Huruu! To je jedan. Baci. Bravo. What the fuck, šta se ovdje dešavalo? Nemam pojma. Vizar će to potamariti, ja sam rekao, viš kak sam znao to. Ja da place miner, na koji stari molim te. To, brate. To će biti jako fin damage, Jesi sam malo i po King Toweru, ali nema veze, jer pada. Pa neka po King Toweru jednak Pada. treba sada King Tower. Ja ću. Dobro, nema veze. Ja ću viza, ja danas skarbim, ovo je. Ja bacim bet između viza da ih pečem. Da, ne, da. Kako te već bacim? Pa mislio sam reći da. Pa rekao si već da, ne, da. Da, ne, valjda. I kad se ne baci... Peka, stiže daba, Peka, idem na ja desni tower. Kuži malo da ih zeznam, kuži. Aha. Ok, ima nas karmiju. Hoćeš ti? Ajde. Ja ću. Ja sam. Marne, svak... Ovo je bilo dobro sad što smo napravili. Da. I ovo. Neke stvari koje mi mislimo da neće biti dobro da završi dobro. I to većina stvari. Dobili smo 2 crowny. Oh yeah! Ako se da... Inače on je prvi, ja sam drugi zato što smo mi skupljali. ti si prvi, ja sam drugi. Da, obrnuto, proste. Zato što kada smo oba dvojice skupljali još prije videa. Samo što on prije krenio. Ba, ja sam prije krenuo. Ja sam challenge čim je challenge otvorio, ja sam krenuo i tako sam skupljao za klan čistio. Ok, da pokažem vam ko je drugi je on je Clash Royale Pro, kao što vidite 51, sam 34. Ja, ola su klan ima nas, ovo 10 je. Koliko nas imamo, 27. Da, idemo, šaljem. Može. A sljedeći ćemo draft igrati. I ono što dobijamo Night Witch ljudi. Kažem, da dobijamo non stop Night Witch. Imaš, baci princa, nema koga. Ali ko imam, ajde, čekaj. Hoćeš ti baciti Teru sad će? Ti. A ne treba baciti. Ja ću baciti Teru na ovo, nije hod.
I ti baci na ovu. I kako smo ih bili, jednom ljudi rektao ih je Martin. Znači ono, hlavno liku se sve Minion Horde. Onda klon, pa klon. I lik slučajno baci Eru, stjeo na jednu Minion Horde i pokupi na kraju sve. Ovi. Evo smo Kiriju. Da, Marina, wow. Bec. Da, ne. Meni je Bomber najbolja karta i Hograjte. Pogledajte koliko skida. 298, what the fuck, ja nisam znao da moj. Ja nisam znao da moj Bomber skida, samo još, znaš koliko još treba? Za dva, Za dva mu treba za 300. Da. Ja nisam znao. 10 skida toliko. Da. Hurej, vidi level 10. Upgrade ga na još jedan level i bit će ti ko maksimum red karte level. Joj, jedan na taverem bilo. Joj, a Peka ima jedan hit. Peka više nema jedan hit, zato što je umrla. Da, umrla. Ako niste znali, Peka je žensko. Vidim da što se... Nema ja ću vas bec. Ajde, baci ja ću. Znači, Zep i Skarmija. Okej, može ti baci. Ja nisam više spreman za Zep. Aj, Sparky! Bravo, Sparky, na 2 Skarmiška. Nećeš si. Dobro. Ja ću. Dobri, ja ću princ. Jao! Fuck. Fucking shit, fuck. Ide tu Bomber, najbolja karta ikada. Barem po meni. Nije te pograđena. Da, hopa Bomber. Koji te level strijele? Ne znam, moram vidjeti. What the fuck, šta da radim? Zep. Nemam nija pojma što. Joj! U ovom trenutku nemam pojma što da radimo. Zato što smo ovo tako izgubili i odmah dali. Hurej! Ako niste znali. 2 baby dragona. Meni su level, ne znam. Čekaj da vidim. Level 8. I meni. Nisu, tebi su 7. Ja sam ih danas sad gledala na 8. Ok, hurej. Baci nešto. Sad su oni nama skinjali više nego što smo mi njima. Ok, imam Zep. Imam Zep, ajde. Imaš strijele? Ne, a nemoj, ja ću Zep je bolji. Da. Mislim, sad će nam. Kad su Hoga mogu ljepotana pustili. Hug je predobra karta, razbija, ubija, bolje rečeno. Nemoj. Mrš! Glava je najgori potez na svijetu. Tak. O, bro. Sad se neće moći What the fuck, otkudim? Da, otkudim. Ili možda imaju mirror. Ali možda ovaj drugi ima. Ili mirror imaju. Da. Možda se mirror ukupiti. Tako, ja ću ovdje ukupiti. Tako i mi ćemo izgubiti, ali tako je. Ne. Zato što ovaj tam završava za 3, 2, 1. 3, 2. Gotovo. 3 ti kažeš, 2. 1 ti kažeš, 0. Čuje, kruna smo skupili, to je dobro. Koliko 2 dam? Hurej. Što si ti ušao? Nisam, nek mi očitava da si izađe. Još ti se učitao? Nisam ti ušao nešto. Ajmo draftat, sad ne možemo draftat. Ovo je da kratak video, bit će samo jedan bera to. Kažem da će ovo video još to biti, to bi bilo to. I izaće Minecraft. Ajde, ok. I Minecraft će možda izaći isto još malo. Zato što nema Minecraft pogada da ih hranu. Nažalost. Ali igrali smo. Malo da kašljam kod radi. Malo puno. Ajde bar jednom. Ti na 7. levelu moj. Slučajno. Sorry. Ups. Bravo, promaši. Hurej.
Ja sam pro bacanje strela. A, wow, je, proba. Ja ću. Neću ja. Ja ću bombera. Ja trebam 6. Šta ćemo sad, ja imam bombera. Da, čekajte še jedan eliksir da bacam peku. Ne treba. A, treba biti. Da bacam. Peka, da imam eliksira za Wizarda. Dolje. Ne, tu. Ja nemam eliksira sada. Nemaš eliksira. Imam eliksira. Dobro. A jo, vidi, oni ne mogu na 9 Lojevalić. Ko budu Baby Dragona? Ti. Kod? Pa ja nemam baby-a. Imam ga, ali koristim ga. Ko ti je ovo? 3 ili 4. Ja sam ga negdje... Prijem bio jedan. Jedan dana. Jure! Jo, ja sam mislila... Baby, je level 4 pazi. Što ću ja sad baciti? Ja nemam ništa protuzračeno, osim Arrowsa. Mnogi ja neću. Jure. Aha. Sada će ovo biti fail ili ne? Hoće biti low. Ne! Dobro, fuck. Dobro, pekao će... Nemam. Imam zep. Ok, bacam na zep. A skarnije ću ja. Daj. Idemo, na drugi tavar. Maš fail. Šta sam uspio? Ok, pobijali smo. Fail. Ovo je najbolji igra kad se jedno pokraj drugoga. Kao mi. Onda se razumijete. Šta treba staviti? Jo, dobro je. Tako da kad igrate 2v2 battle u klanu, onda se najbolje pozovite prijatelja iz klana da igra s vama. Ako znate da dođe on kod vas i da vi kod njega. Evo, bili svoje derbice. Još malo, ajde još jedno biti. Ćemo dvije. Jedno, ne da mi se. Može. Ja šalim, ajde. A ja ljudi moram skupljati slabim akaunt, vidiš tamo sam ja 0. Tamo sam ja 0. Sad se osjećam, ajde. Snimit ćemo i tamo, snimit će i tamo jedan video ako hoćeš. Možda. A ne stvarno govor. What the fuck, ovi su, šta su ovi napisali, nisam pročitao. Ovaj Thanks napisao, ok, to znam, ali šta ovaj drugi napisao? Ne, troll! Ja vam se ja. A bog te ti. To! Ljudi, ispričavam se sad za ovo, ne mogu maknuti. Pa... Dobro, bolno. Tamo sam htio za sad da ja to. Jer kako smo mi troll napravili, King Tower isto tako. Mi smo dotakli, trebali smo početi da dotaknu King Tower. Znači, mi smo im odmah slušali King Tower. Vidi bit, celu bit. Ako ja hoću staviti Mobizen da ide... Koji sam je... Ja hoću staviti Mobizen da roka nešto. Umjesto koga. Može. I zep imam još. Meni je bolji zep od Arrowsa nekako. Ovo će biti pametan. Meni je bolji Arrows, zato što on daje više. On daje više mjesta. Bitch. Klone lik jedno. I para njima King Tower ljudi. Para njima King Tower, oni skotali. Hoće 18. Hooray, thanks. Good game. Thanks. Meni se daje još jednom Aj, meni se dal, ne mogu se sad shvatiti. Moram sad ići na slabi akaunt. Sam da vidim koliko sam. Koliko sam? Mislim samo skupio 0. Da vidim. Koliko sam skupio? Kupio sam 47. Ljudi, to bi bilo sve ove epizode. Pause!